svima i dobrodošli u moj novi video. Za danas imamo konačno gosta u videu. Napokon, ćao! Njenjen video, pre ovog videa, sam snimio još jedan video koji će biti kod njenja na kanalu, tako da ćemo ostaviti link dole. A sada snimamo video za moj kanal. Ovaj video smo našli, po YouTube-u smo kopalo nešto i uglavnom, kako se razvojate, je valjda Belgrade tag, tako nešto. Uglavnom, ovo je na mjesto u Beogradu, nismo znali što da snimamo i to nam je palo na pamet kad smo gledali tag videa. Tako da, ti ćeš pitanje ili ja? Pa, ajde, ja ću. Ajde, sve jedno je. Prvo pitanje, omiljeno mjesto za doručak. Pa faktički da je, pošto ja jedem ovsene papuljice i jogurt za doručak, to ne znam baš da li bih mogla ili da ga nađem, ali ovako, otišla bih u prvi kafić koji nađem jer sam jedna jako lenja osoba, pogotovo ujutru i ne mogu da uspuno skrati. Jao, zovu me, svima zovu sad, ne mogu da ovoliko ljudi ne zovu kada ne snimam, znači kad god snimam video meni neko zove. Zato ja sam na airplane uvek, gdje je zove me slomljeno za doručak? Pa, definitivno butik. Mislim, to je možda malo ono kao svi idu tamo, kliše, ali nekako meni je on najbliži. S kim god da se nalazim, nalazim se na trgu i kao gdje ćemo, mrzi nas da pešačimo, idemo u butik. Ili Coffee Dream. Ili Coffee Dream, da, ali dobro, u Coffee Dreamu nema hrane, pa onda, znaš, butik. Ali ima dobre kolače. Sladalo, nekom sladalo, dobrate. Marija, Jana, ja, znači, ubilo se. Odličan je Coffee Dream, odličan je. Ali definitivno butik, zato što je to centar, ja obožavam centar, onako kod konja i ne znam, eto, neka bude butik. Drugo pitanje, omiljeni Lili ili Dejan? Omiljeni Lili mi ovaj, ovdje kad se prođe ovako ulicom dole, da se prođe do Lilija, taj najbliže tu, uvodim u pižami. Milijon puta mi se žalo samo na vuče maksice i ja ovdje kupim što me treba. A Dejan mi, on je tamo gore, sad ne znam, kodom odnosim. Se krene ka centru, pa pre Kneza, gore, veliki dem. Na Terazijama? Prati, znam, valjde. Na Terazijama ili na Zelenom veću? Imaš dva. Imaš na Terazijama, kako je Meka? Ne, na Zelenom veću. Evo znam, jasno ću te vas. Okej. Meni je omiljeni Lili isto taj najbliži, pošto sam ja iz Borče. To jeste, živim u Borči. Mislim, najčešće idem u njega. Nije mi omiljen i sad kao, mislim, svi su isti, bitno mi je da ima sve one, kako se to zovu, kasete, šminki, da ima Essence, pošto neki nemaju. Tako da neka bude taj koji mi je najbliži, ili onaj Ušću, da li ti bilo koji. Ušće ne odlazim, nisam odšla od januara, s njom sam išla. Da, a Dejem onaj na Zelenom vencu, mislim, u njega idem najčešće, mada, eto kažem, Ušću i Dejem je Lili, ono, koja sam u prolazu svratim. U suštini, kad god vidim Lili, ako mi nešto treba, svratim u taj najbliži, ali neka bude ovako. Mislim, što kad sam išla u Lili poklon da kupam. Strašno. Dobro, idemo dalje. Treće pitanje je omiljena parfumerija. Pa, ja generalno parfume najviše kupam ili na aerodromu ili u inostranstvu, ali ovdje... Ja sam možda Sephora, ja sam Sephora i generalno u inostranstvu kupam u Sephora, tako da možda Sephora. Generalno kažem, slabo ovdje generalno kupujem parfeme, ali... Pa dobro, i Sephora i Jasmin su, ono, to je taj neki rang, ali na sniženjima možete da nađete okej parfeme, tako da... Ja ne znam, lepše mi je Sephora, ali mislim da Jasmin ima malo niže cene, tako da... Ja kažem ti, ja sam generalno izravo to što sam izravo to neka razlika. Dobro, to jeste, pogotovo ono Nemačka, Austrija i tako, da. Četvrto pitanje, omiljeni deo grada. Centar Vračar Dorćel, pošto ja živim taj još uvek početak, malo širi deo centra i onda nekako taj ceo deo Vračar, taj moj kraj, Profesorska kolonija i Dorćel, nekako to mi je omiljeni deo grada. Pa meni isto slično. Dobro, Vračar ne toliko, ali Terazije, centar i Dorćel, ono, jedva čekam samo da porastem, da se odselim, pošto trenutno ono živim sa mojima. Ja sam živjela na Karaburmi i znam taj kraj, Borča, Karaburma. Da, to nikako. Znači, definitivno nek bude centar i Terazije. Peto pitanje, omiljeni park. Pa, ja nemam neki omiljeni park, nisam... Ja sve baš i nismo, mislim, ja kao mala imala sam neki park ispred zgrade, ali kao park, neki poznati park, ne. Da, neki poznati, mislim, jedino... Kalemegdan možda. Mislim,
tamo ideš ono, kad šetaš Knezom, ranije dok sam ja bila mlađa, to je bila tradicija, ono, vikendom sa drugaricama šetaš Knezom i onda odeš na Kalemegdan, ali idem da vidim, pa dobro, to je sad, trenutno, kažem, ranije, u mojim 12, 13, 14, to je bilo popularno, tako da možda Kalemegdan, eto. Sljedeće pitanje, savršen dan u Beogradu. Moj završen dan je u Beogradu je kada se probudim. Ja generalno ne volim puno da spavam, ali da spavam do nekih normalnog vremena, da bih imala vremena da radim šta želim u Beogradu. Uglavnom da sedim kući, odem vidim se s nekim drugaricama, odem na ručak, na piće. Ali najviše generalno u Beogradu, najviše volim da završim dan kod kuće, u svom toplom krevetu, u seriju, da. Znači, ne postoji, volim ja da izlazim, i da idem na kafe i na sve to, da. Ali nema ništa lepše od sedeti kući, pokriven ćebetom ili organom i gledati seriju s telefonom, barem za mene. Pa, uglavnom, isto, mislim, i moj savršen dan, da, to biti. I ne, ja sam zaboravila da kažem, odem na pevanje kod moje lije. Da. Uglavnom, ajde sad. Šta? Ajde. Zaboravila sam da kažem da mi je jedan od omiljenih delova dana na pevanje kod moje Lele i ja dođem kući i komiram se. Da. U suštini moj dan je sličan na ružinom, samo što ono, ja volim da ja to provedem malo vremena sa prijateljima, odem negdje na kafu, ručak i to sve. Ali najljepše mi je... Da. Ali najljepše mi je ono kad sam sa Davidom. Mislim, trenutno mi je to ono najlepši deo dana ili ono kao kraj dana. Kada kupimo grickalice ili naručimo neku hranu i onda legnemo, gledamo neki film ili seriju. Tako zaspim, tako ušuškano, to mi je nekako ono najlepše. Tako volim da mi se završi dan. I ja tako zaspim s mojim kompjuterom. Da. Pa dobro, kad nema Davida. Jedan s jedne strane, drugi s druge strane. Da. Kad nema Davida. Čekaj, idemo dalje. Ja se izvinjam na mom glasu, stvarno ne znam šta je s mojim glasom. Bio je okej, bio normalan i sad. Pomalo sam promukla. Proći ću. Sjedmo pitanje, tvoja beogradska tajna. To smo baš razmišljale malo pre, jedan i druga nadane, šta da kaže. Ne znam šta se tačno misli, ako se misli na... Na neko mesto koje hoćeš da otkriješ kao. Ne želim da otkrivam ništa, da. Ali ne znam. Da. Ja imam jedno mesto, mislim, to nije moje koliko je mesto moja mama. Mislim, to nije mesto pekarica koja je ono, ja mislim, najnebitnija, ali ona, kako ona kaže, imaju najlepše kifle. To je pekara Charlie, koja se nalazi na trgu preko puta Karibike Big Pizza. Mm-hmm. Znači, čim skrene ovako bus, i kao oni imaju te najbolje kifle ili otkud znam, ali... Eto, ako niste probali, probajte to. Kažu da su najbolji. Stariji kažu da su najbolji. Stvarno, ne bih znala. Tako da, eto, neka bude to kao nešto. Onda imamo omiljeni klub. Ja ne želim odgovorno. Pitanje jer zaista mi natreba gomilu ljudi koji će da me napadaju ponovno. Zaista ne želim odgovorno ovo. Pa, ja nemam omiljeni klub. Meni zaista nije bitno gde se izlazi. Bitno mi je s kim se izlazi. I da ima narodnjaka, da. Mislim, volim, stvarno, ja volim i stranu muziku, ali narodnjaci i domaću muziku. To je narodnjaka. Ja neću da komentarišem ništa za opitanje, zato što ako budem ništa iskomentarisala... Da, bolje ne. Linčovat će me. Da, bolje. Onda imamo deveto pitanje, Happy Place. Happy Place... U mom krevetu, ispod mog jorgana. To je mjesto poslednjih godina dana koje ja najviše volim. Ja sam postala jako asocijalna osoba, ali što da radim? Ne znam. Ne znam, ja nemam happy place. Mislim, ja od bilo kog mjesta napravim happy place. Realno, bitno je, meni stvarno mjesto kao mjesto nije toliko bitno koliko mi je bitno s kim sam u tom trenutku. Znači, nisam uvek za svako društvo. Tako da... Ja nisam im rekla. Pa znaš ko je meni happy place poslednjih mjesec dana? Ko je? Moja teretana. Ja to da. Tamo odem i živim se i ništa me ne zanima. Da. Eto, to je moj happy place. To je, to je. Kraj. Pa ja moram da kažem, mislim moram da se nadovežem.
imala sam Happy Place, to je bilo klizalište, zato što sam ja 6 godina trenirala klizanje i onda kad izađem na led i kada treniram, tih sat vremena je samo moje i opustim se i to znači trenirajte. Da li je teretana, klizanje, ples, odbojka, košarka, šta god, trenirajte. To je Happy Place. Da izbacite iz sebe idiote koji vas moderiraju pod sadan, skaču vam po mozgu. Definitivno, da. I deseto pitanje, ujedno i poslednje, gde najčešće kupuješ? Možda se misli točno. Pa, na sve. Mm-hmm. Pa, ranije je to bilo definitivno ušće. Mislim da sam išla svaki nedelje s mamom ušće, da mi je to bila neka kao rutina i neka kao nešto naša, ali u poslednjih par meseci stvarno jako redko posećujem ušće, jer bukvalno odem samo kada moram i još opet sam prestala da idem u Beogradu bilo gde. Obično imam stranicu, zato i jako slabo posećujem i ušće i Altu, ali najčešće kupujem u inostranstvu. Ja slabo kupujem ovde, ali kad kupujem ovde, to su bi mi bilo radnje po knezu. Da. Pa ja najčešće idem u ušće, ali iskreno više volim da kupujem u Delti, zato što nekako više stvari tamo nađem. Kad odem u ušće, ono... Tamo ima i Tailey Village. Da. Tamo ima i Tailey, da, i H&M, tako da neka bude Delta City. Tako da, to bi bilo to za ovaj video. Nam, ako vam se dopao, obavezno da lajkujte. Jedan video ćete imati ispod ili ovdje negdje. Vidjet ćemo da ću ispred njega stavio. Pošto sam ja s matama i to sam. Da. Zaključili još od ranije. Uglavnom, ja isto. Imaš na koga da budeš. Inače, nazvali smo se da vam kažemo jednu radnu stvar, ja sam Lolek, ona je Bolek ili ona je Bolek, ja sam Lolek, ne znam ni koja Lolek, ni koja Bolek. Da. Čula sam da su njih dvoje. Nebitna stvar, tako da vidimo se u sljedećem videu. Ako želite, vidimo još video, lajkujte ovaj video i ljubimo vas puno. Ćao!